prvih 7 dana. Meso, znači bilo je ono mi ispada, ja sam, znaš, gledao nekako, gladan, znaš, gladan konstantno, pa nabija predsjednik mesne zajednice, da. Uzimo, dajem mu svoj kolač, evo ti, brate, znaš šta bi trebao da uradim? Pa ovde tamo za dečije igralište, znaš što, samo malo mi treba, ne treba mi puno. On je lud 300 na sat. On je stvarno, on čini sve ljude oko sebe onako, on kad uđe sad, on ti nekako uneseti sunce u prostor. Dva Vranjanca pričaju, ja ne razumem ništa, znači, stojim između i gledam. Vranje je jedan grad onako baš živ. I treba otići, stvarno treba otići, da je gostoprimstvo na nivou vrhunskom. Šišanje je bilo 50 evra. U razdoru, znači šta je to? Znači, Lichtenstein je to 3-4 sela u suštini. Znači, uđeš tamo, uđeš u centar Vadovca, vidiš banke, vidiš sve to tamo, okreneš se levo, vidiš poljanu i vidiš krave pasa. Pokupi to i ja ga gledam i on se u džep. Šta ćeš tim? Pa kao kad dođemo u kancelariju, kao da bacim kantu, znaš. Znači, on nije Japanac, ali je primio to njihovo, da, prihvatio tu kulturu i meni je to bilo fascinantno. U jednom trenutku, Burazir meni, bato šta radio? Ja gledam, kaže, on, brate, uzeo onu papir od Caprija, nikad neću zaboraviti, brate, papir od Caprija ovako, i on onu kost po kost, brate, ubacuje u papir i ovako kantu. Pošto je sad prasac, pukne njegova ona, kako se zove, stolica gde sedi. Da. I sad ima ono što sečete, brate, znaš kako je plastična ona stolica u slačionici. I ti sedneš, ono te malo iseče. I ja mu se smejao. Nikad nisam bio u ekipi da ne možeš za jednog čoveka da kažeš možda ovaj malo nije fin da kažemo, ne. Svi su tu stvarno. Iz keca, Mića. Dušan Cvetinović, momak koji je fino obišao i Evropu i svet, okružio pa od severa do Azije, a sada je tu sa nama, sa Lazarom i sa mnom i pričat će nam te dogodoštine. Dule, pre svega dobrodošao kod nas. Hvala na pozivu. Dobrodošao i od mene, brate, i ovde običaj prvo živjeli, pa sve ostalo, sve nam živi zdravo. Živi. Srce je zvalo da se vratiš kući. Pa, brate, nije srce, nego bio sam u stanju, baš sam to negde i pričao, da sam bio fizički u lošem stanju, brate, imao sam operaciju neku, pa onda povreda jedna za drugom, trećom, i onda kad dođeš u stanje da jebi ga u drugoj si zemlji, ne možeš da doneseš to što treba da doneseš, onda vraćaš se kući i ja sam, iskreno da budem, ja sam se vratio u Srbiju da bi se osposobio da normalno funkcionišem. Stvarno bilo mi je telo u lošem stanju. I onda 6 meseci sam bukvalno samo radio. To sam negdje i pričao, mislim, da kod Vlade Čebzanovića gore u Surčinu. I onda kad je došla ponuda možda za Kragujevac, eto, ajde kao da malo za svoju dušu da se izigram i eto. Kad sam već tu za svoju dušu... Nenadano sam produžio, brate. I dalje si tu, kada kažem tu, mislim u svojoj zemlji. Da. Ti si rodom iz malog mesta koje se zove Jelenkša, a tvoje mesto je dalo dvojicu sjajnih fudbalera, Nemanju Kuzmanovića i tebe, tako? Bravo. Kako me spremio čovjek za emisiju. Svaka čast. Ti se čuješ sa Nemanjom? Da, normalno, stalno smo na vezi. To mi je jedan od drugara, rasli smo zajedno, ceo život se znamo i eto, trebalo bi ako da Bog uskori da se vidimo i to. On je u Čaškoj sad trener. Tako je, ostao je tamo, u Ostravi je, sad se prebacio malo u menadžerske vode, što se kaže, onako, i gura finu priču tamo. Znači kreće izvod Srba u Čašku. Pa da, ako da Bog. A mogu bi da kreni i uvoz, ako me razumete. Samo ne mislim da neku drugu industriju mislim. Ručnik za fake tax. Da, dovoljstveno. Kao dete si otišao, brat, u Vranje. Podrinje, Beograd, Vranje. Kako tu izgleda jednom klinicu koji ima tad 17, koliko si imao? To je ona pozajmica iz Ofka Beograda. Da. Ofka pozajmica, pa Vranje, pa ono,
šok. Otišao sam iz Beograda, Šapca, ajde da kažem, za Vranje i dva Vranjanca pričaju, ja ne razumem ništa, znaš, stojim između i gledam, znaš, tako kako i onda polako, ajde sad ovo. I posle 3-4 meseca sve je bilo okej. Onda Čekaj, stvarno tako, mislim, nisam bio dole, ja bio sam kratko. Nisi bio nikad u Vranju? Bio sam na sat dva, možda sam. Slušaj, Vranje je... Vranje nema laganje. Da, meni inače supruga mi iz Vranje. Jesi je tad i upoznao? Ne, posle sam i upoznao. Ali Vranje je jedan grad onako baš živ. I treba otići, stvarno treba otići, da je gostoprimstvo na nivou vrhunskom, stvarno. Bio sam ubeđen da si suprugu tada upoznao. Ne, posle sam je preko nekih drugara zajedničkih sam je upoznao. I se opet vraćao u Vranje onda. Yes. I sad se stalno vraćao, no? Da, sad se stalno vraćam. A kažem, koje su ti omiljene neke uzrečice njihove ostale u glavi, poštapalice, to izrazi? I dan danas nekad koristim, kad nekad s drugarima nekim kao kudesi. Kao desi, kako si... Ima jedna reč što njena baka koristi, brate, onodim. Kako? Onodim. Znači, to je reč koja koristi se za sve. Znači, onodio sam rakiju, popio sam rakiju. Onodio sam patiku, obukao sam patiku. Onodio sam, lupam. Možeš Da, u sve ide, sve. Možeš za sve. Sve Da, ide. tako da to je ta jedna reč koja se koristi za sve tamo i to mi je ostalo ovako. Volim s bakom da popričam, redovno popričam onako. A i da pojedeš verovatno u Vranju. Da. Evo, baš mi je bio klinac, sad su bili klinci dole, ovaj mali 6 godina. Znači bio je 3 dana, znači to je glavuđa. Kao Šole i ja. Ti i ja kao da nismo izašli iz Vranja. Ja, bukvalno, zadnje 2 godine jebote. Nije stvarno, ali onda... Uživali biste dole, stvarno. Ako ste gurmani, ako sve... Ma nisu. Da, baš. Ko mi ne. Mi ne. Nešto sam juče dok smo se pripremali za emisiju vidio, pazi ovo, svaka država u kojoj si igrao, osim Lihtenštajna, ajde sad, se plasirao na ovo svetsko prvenstvo osim Srbije, brate. Ila, evo. Bukvalno, Švajcarska, Japan, Norveška, Francuska. Znači, Srbima sam donao nesreću. Našima sam baksa. ne znamo mi. Ti od kad si došao? Ja bih rekao da je do njih, brate. Pa ne znam, pa mogu vam reći da je u svim tim zemljama je fudbal razvija se. Dosta ulaže se ajde u infrastrukturu, u struku, u trenere, u sisteme. Sad mi je jasno zašto nas ne. Da, ne. Da, u suštini to je najbitnije. Evo, Norveška je realno, tad kad sam ja bio tamo, nije bila ni blizu ovog nivoa, ali ja tamo, dok sam bio tamo, gledajući kako rade sa decom, gledajući šta rade, šta žele da postignu i sve, a nije ni čudo što su 15 godina imaju igrače u tim i tim klubovima, što su na tom i tom nivou, što danas mogu da pobede bilo koju evropsku reprezentaciju i što su se na kraju plasirali stvarno. Čak Island koji je, šta ja znam, koliko, 300.000 stanovnika, nešto. Da, oni uz pravi rad i određeni sistem dolaze na nivo, dobili su i oni, jel tako? Da, vidi sad da nisu bili u grupi sa Francuskom i Ukrajinom. Da. A bili su na svetskom i tu su 2, čini mi se, svetske. Jedno sigurno, sad rekao bih možda čak i 2. A reci mi kako izgleda biti najsiromašniji stanovnik Lihtenštajna, brate? U razdoru, znaš ti šta je to? Znači, Lihtenštajn to 3-4 sela u suštini. Znači, uđeš tamo, uđeš u centar Vadovca, vidiš banke, vidiš sve to tamo, okreneš se levo, vidiš poljanu i vidiš krave pasu. Znaš, a Lihtenštajn je graničica, mala granica je, pređeš most i u Švajcarsku, bukvalno. Prođeš ta 3 sela i uđeš u Austriju, u Nemačku, ono sve. Pozicionirana sjajno, ljudi su, ja sam živio na nekom brdu gore prvih par meseci, bilo mi cool dok mi nisu životinje i ono sve, zaboravim da unesem za smeće onaj džak i je 2-3 puta tako. I lisice sve dođu
pa pa idem pa skupljam okolo, razumiješ, sve, 2-3 puta tako i kad je pao sneg, ja imao Smarta, znaš, vozio Smarta, pao sneg, kad sam trebao da se spustim, kad sam trebao da se spustim Borazor, znači muka je. Frkice. Da, stilu. I onda sam se prebacio dole u Vaduc, ali je bilo zanimljivo, stvarno. Kako si provodio vreme tamo, ne znam, je bio naših ili... Jeste. Ja sam imao sreću, gde god da sam bio, imao sam sreću da upoznam naše ljude koji su, prihvatili me bukvalno kao sin, eto. S kojima sam igrao, nevezano za fudbal, sretao, i dan danas smo drugari i čujemo se i viđamo se i ja kad odem tamo i oni kad dođu ovde i sve, sjajno. A šta radiš u Lichtensteinu, brate, van treninga, van utakmice? Kako provodiš vreme? Juriš lisicu ili... Da. Ne, Mili, pa šta, sve ti je blizu. Ideš za Cirih, ti je lupam sat vremena. St. Gallen ti je tu, imao sam drugare koji su mi bili, drugar koji mi je bio u Austriji. S njima sam dosta vremena provodio, znaš, onda. Jel li skokneš do Švajcarske ili jeftinije nego kod ovih ili obrnuto? Ne, skokneš u Austriju ili Nemačku, da, pa bilo je, pa to ljudi masovno tamo rade. Ne znam, mislim da je tamo u Evropi da je najskuplje, da. Mislim kao najveće primanja, ali najskuplje. Tako je, ali šta Austrija? Najveća primanja, što si otišao, brate. Nema poreza, brate, znaš. To je jedino... Nisam znao za Lichtensteinu, da. Mislim, ima porez tipa 8%, naprijed. Tako nešto. Bilo tad, ja mislim. Znaš, sad je možda drugačije ili ne znam, nisam ispratio, ali... Kuzmanovića vidio možda sredi, brate. Nije kasno, brate. Šta možemo tamo, samo da čuvamo krave? Nema veze, brate, verovatno ko ovde da radiš kao doktor, hirurg. Nije li to tako loše? Jeste, ovi drugari, ovi neki što su igrali sa mnom, oni su Lichtensteineri, sve, znaš, i to su generacijama tu, to stvarno su momci, ne znaš šta, kako, razumem, znaš. Ali, sasvim normalni, sasvim skromni, sasvim, najnormalniji. Najnormalniji. A, Ništa Ferrari i drnda ceca ispod. Ma ne. A čime su im se bavili očevi, dede i to, pošto kažeš generacijama su tu? Bankari, verovatno. Verovatno to, nisam zalazio. Nisam zalazio, ali, znaš šta, oni imaju i zemlju tamo. Znaš, zemlja sama po sebi, sad šta rade oni sa tom zemljom ili nešto, znaš, imaju hotel, ima ovo, znaš, to je već, stvarno, ali nisam iskren ti budem, nisam zalazio, nisam ispitivao, Šta ti bilo možda najteže da se navikneš u svakoj od ovih zemalja, kažem, ajde pojedinačno Lichtenstein za početak? Pa, iskreno ti kažem ništa, jer sam ja već bio u Švici, bio sam u Švajcarskoj, koja je, pa eto, živio sam u Cirihu, imao sam prijatelje tamo, imam u stvari prijatelje tamo i eto, bio mi je samo taj put do tamo koji sam ja, nisam mogao svaki dan da odlazim kod njih, jer stvarno imam porodicu jednog drugara koji su me prihvatili roditelji su me prihvatili kao sina, znaš, i onda, da, imao sam sreću, sjajno. Znači, ljudi su mi, eto, i sad se potrefilo, da, oni su iz Čačka i sad se potrefilo u Čačku, živimo u istoj zgradi, brate. Zamislite to. Živimo u istoj zgradi, oni su sad, ajde, u penziji, sad sve znaš, dolaze tu često, oni su na 4. ja sam na 1. spratu. Sjajno. Da, ali oni su me prihvatili stvarno kao, ja sam bukvalno svaki dan bio kod njih, ručak, večera, ne idem kući, nekad spavam, stvarno top. I onda sam, nisam mogao svaki dan, ali otprilike svaki 3., 4. dan odem do njih i voleo sam da provodim vreme s njima. Znaš, kad imaš pozitivne ljude, kad imaš... A i naše. Da, u tuđoj si zemlji, stranoj si zemlji, znaš. I tako da, oni su mi dosta olakšali, moram da priznam to. Dobro, slično je Švica, Lichtenstein i Francuska, verovatno, ali Japan nije sličan, boga mi. Japan je posebna planeta, brate. To je stvarno... Pretvorio se suvo. Ne, ma to je jedna kultura, to je jedna, evo, na primjer, čist primjer, dolazim, putujem, u hotelu sam, sportski direktor dolazi po mene, idemo peške do tih prostorija, treba potpišemo ugovor, sve tamo vamo, sportski direktor inače nije ni Japanac, nego je iz Rumunije koji tamo radio 16-17 godina. Idemo, šetamo i u jednom trenutku
čisto, sve, znaš, vidiš sve čisto, nema šta, brate, ulice čiste, sve, nigde kontejner. I u jednom trenutku šetajući tako, on nađe na podu, ide i samo se sagne i pokupi papir. Znaš ono, od cigara, pa imaš onaj unutrašnji deo, onaj sivi, onaj onako na foliju, kao, znaš. Pokupi to i ja ga gledam i on samo u džep. Šta ćeš s tim? Pa kao kad dođemo u kancelariju, kao da bacim u kantu, znaš. Znači, on nije Japanac, ali je primio to njihovo, da, prihvatio tu kulturu i meni je to bilo fascinantno. To je prvi kulturološki šok. Da, ti vidiš to tako čovek koji nije Japanac i onda vidiš sve čisto, vidiš ono ljudi. No, šta mi je bila muka? Evo ti muka za Japan prvih 7 dana. Klopa, brate. Jel da? Dolazim. Nije klopa kao klopa da je loša ili nešto. Nego, dok ti ne tražiš, oni ti daju samo štapiće za jelo. A ja mučenik došao, ne znam da koristim, razumiješ, znaš. I onda prvih 7 dana, meso, znači bilo je ono mi ispada, ja sam, znaš, ono gledao, nekako, gladan konstantno, pa nabijam sam. Sad razmišljam, tako bih bukvalno jedno tako. Da, ali je, to je samo 7 dana, posle sam sve naučio. A čekaj, su ti oni rekli da ćeš nož viljuško ili si ti 7 dana? A kad su videli ljudi, znaš, treći dan ja dolazim u isti restoran. Ja dolazim u isti restoran i vidi oni da se ja mučim, znaš, ništa im nije jasno. I u trenutku prilazim i kao na engleskom, hoćete li kao viljušku nož, znaš, ovo. Ja rekao, imate? Brat nosio skakovac u džepu kad ide na ručak. Samo da tražiš. Tako da, posle toga je bilo, sve sjajno. Znači, stvarno, jedna zemlja, jedna kultura, stvarno. Jesi se vraćao turistički to? Nisam, nemam vremena sve. Ali dolazi mi drugar, Nisi bacio đubre pa da vrati. A slušaj, sad ću pričati priču jednu za to. Dolazi mi drugar sledeće godine iz Japana, dolazi na ovaj Expo. Japanac dolazi mi tu i doći u posjetu malo Srbiji, pa ću ga malo provozati svuda okolo. Nemoj baš svuda, brate. Vratit će se unatrag. Ali slušaj priču sad. Dolazi u klubu jednom, u Omi, radio je, on je Japanac, ali radio je kao prevodio, živeo je par godina tu u Srbiji, naučio je srpski. To je isti lik ili? Ne, to je drugi. Dobro. I u jednom trenutku smorilo, ja sam se vratio tad u Srbiju i nešto se čujem s njim, kako si, šta radiš, kako je tamo vamo, kaže on, brate, smorilo me ovo sve, hoću neku promenu, aplicirao sam za posao u japanskoj ambasadi u Beogradu i dolazim tu i daš, vidjet ćemo se i to sve. Ja rekao, sjajno dolazi, da, i mi u Jelenči kod mene, pekli prase i ja ga zovem, ajde, brate, da dođeš, da te, dođi, svrati, da upoznaš malo i ajde našu kulturu i sve, i skupilo se tu, znaš, ceo komšiluk, familija, od nas, brate, 50 odraslih i 30 dece, brate, znaš. Da. Sad, dvorište igrali fudbal, zezali se, sve, on tu sve s nama, znaš, I u jednom trenutku jeli sad mi sve završili i ja skupio klince i ajmo društvo na sladoled, ko će sladoled, prodavnicu, hoće li još neko od vas, kažu, brate, ja ću sladoled, znaš. Vraćam se, doneli sladoled, on pojede taj sladoled. U jednom trenutku, Burazer meni, bata, šta radio? Ja gledam, kažu, on, brate, uzeo papir od Caprija, nikad neću zaboraviti, brate, papir od Caprija ovako, i on kost po kost, brate, ubacuje u papir i ovako u kantu, brate. On praceta? Da. Ja mu kažem, ali Mile, nisi morao, razumeš, samo ovaj tanjir plastičnosti, onako, samo uzmeš i ubaciš, znaš, u kesu je bilo, znaš, za smeće. Brate, da, ali kaže, meni japanski gen ne dozvoljava da ja ovo ostavim ovako. Burazer, gledam, izgubio sam, šta je ovo? Čekaj, je glavna atrakcija, kad je došao. Stilo, brate, znaš ti šta je, ovi mu daju svi, a čuli da radi, brate, na delu gde se donacije za Srbiju, znaš. I čuli, tu bili sad ove komšije, za frkanti, brate, i sve, jedan što je predsjednik opštine, predsjednik mesne zajednice, da.
uzimo, dajem mu svoj kolač, evo ti, brate, znaš šta bi trebao da uradim? Pa ovde tamo za dečije igralište, znaš što, samo malo mi treba, ne treba mi puno, evo ti moj kolač, znaš, ljudi, opušteni. Srpska postava. Ne, ali to je zezanje. Naravno. Sjajno. U jednom, brate, ispred njega bio kolač, ja se sećam se isto, 3 leće, brate, znaš, u jednom ispred njega, brate, 3 kolača, kako kome nešto trebalo, oni svi njemu, znaš, ono kolače, brate. I on gleda, šta je ovo? Pa nije ovo 3 leće, ovaj kaže 9 leće. Su ga pustili da ode. Ma ne, zezanje, brate, je bilo, da. Jeste ga nalili rakijom? Ma sve, brate, sve. Full komplet. Sve, Full ali paket. stvarno, kažem ti, imao sam sreće gde god da odem da upoznam i dobre ljude koji su naši i dobre ljude koji su da li Francuzi, da li Japanci, da li Švajcarci, da li ovi, da li oni. A gde se najbolje osjećao? Fudbalski Francuska, brate. Fudbalski Francuska, za život Za život. Švajcarska. Švajcarska. Da. Bio sam 7 dana u Luganu, vidi, Da, Lugano je čudno. ne bi se vratio da nisam morao nikad. Da, Lugano je čudno. A lepo, kad odmaraš. Lepo, jeste. A kad radiš? A da, kad upadeš u njihov A sistem. kad zaradiš. Pa dobro. Ne valja ti ovde, a? On tako suptilno traži povećanja stalno. Postoji neka starija gospođa iz Lugana, neka se javi, ostavi Vladimir Pošto od Soskić. povećanja nema ništa. Da, nema veze, evo sad je on prekinuo, ja ću ponoviti Vladimir Soskić 1@gmail.com, znači bitno je da imate samo dobre kukove. I da ste iz Lugana. Naravno. Reci mi, brate, koje je najluđe pitanje koje si dobio preko vezano za Srbiju, za svoj kraj, ili nešto tako? Ne mislim ništa Da li u ružno, Japanu nego ili- nešto što je njih zapanjilo možda. Najluđe, pa, znaš, ono, kad pitajmo odakle si, znaš, ono, kao, kad kažem Srbija, znaš, mnogi ono kao, jel Ratko Blasko, mislim na Siriju, znaš, ono, ili kao Sajberija, kao, hladno. Ne, samo hladno, nema rata, recimo. Da, da. Pa ne znam, brate, vezano za Srbiju, znaš, evo, da, na primer, kad smo igrali, baš sa Vaducom, iz Lihtenštajna, igrali smo tu sa Vošom, brate, kvalifikacije neke. I da, i ovaj naš, kako se zove, ekonom, kao, Dule, kao, ću ja moći u ovoj trenerci, kao Vaduca, da izađem u grad, znaš, ovo, ono, što ne bi mogao, znaš. Pa kao, znaš da me neko ne startuje na fazon, znaš da mi nema problem, znaš. Ako moj ili rekao, nije problem nikakav, nismo mi, ono, šta ja znam, divljaci, razumiješ, da spopadamo ljude po ulicama, ako nikog ne budeš dirao, niko te neće dirati, razumiješ, to je normalno. Tako da... Ili izašao? Jeste. To mi je bilo onako, to mi je jedno od pitanja ostalo. Uglavnom misle da smo neprosvećeni, brate. A mi takav narod. I brava, 2 put nismo zgazili. Da. A reci mi, brate, vidio sam u Norveškoj da su navijači su to obožavali, to sam našao da su ti izabrali za igrača godine, čini mi se. A još dodatno, zbog tebe su skupljali pomoć za Srbiju. Jeste. To je bilo, kad su bile one, ne zbog mene, zbog te situacije. Inače, ja sam očekivao, znaš, kad odeš u neku državu, još imaš malo neke predrasude, znaš, kao Norvežani, hladni, ovo, ono, sve. Ja sam totalno suprotno tamo doživao od Norvežana. Od prvog dana su me prihvatili kao, ne mogu opisati, stvarno, prelepo. To je jedan relativno mali grad, 40.000, stadion je, tipa tad u to vreme je bio, mislim, 4-5.000, sad su ga, mislim, nešto širili i sve, ali, jednostavno, sjajni ljudi, stvarno. I desilo se, ne daj Bože, to što se desilo kod nas, i, bilo je skupljanje pomoći za to i oni su skupili neki novac gde su uplatili na neku fondaciju i stvarno sjajno. Znači, to su neke stvari ne mogu nikad zaboraviti, stvarno. Tako da, evo, i dan danas s nekima se čujemo i tako da, imam i u planu da ih posetim gore i sve, tako da, to će sve kad se završi. Čekaj, gdje je Haugesund u odnosu na Oslo? Jugozapad. Bio sam u Tromsu, pa... Da, to je gore. To je na kraju, sledeći što skimi. Da. Mislim da, ne znam da Ima ima neki... znaš šta je, Bodo Glimt, Bodo, tamo gore, Bodo. Oni su, imao sam drugara koji je isto krao, kod njih je 6 meseci dan, 6 meseci Da, i noć. vamo je, ja kad sam došao, bilo je ceo dan, sve vreme je bio dan, mislim. Eto, da, ovo je baš polarna svetlost, vidiš. Da, jesno, evo, u realici, kako već.
Mislim, Aurora Borealis, ne? Tako da. Da. To je. Prelepo, stvarno je jedna država, pa eto, dođeš s predrasudama, isprate te, totalno suprotno mišljenje neko. Kako izgleda život u Haukesu? Mislim, ja sam do Tromse, nije baš nešto neko ludilo imaju dve. Ne. Pa nemaš. Zapadni sistem, to ljudi rade, sve od jutra do mraka, kod njih nemaš kulturu kafe, na primjer, što mi imamo ovdje, što je mnogo retko. Su cene nenormalne bile tada, ja sam bio bio Partizan, to je 2013. čini mi se. Da. Cene su bile... Jeste. Kao sad ovdje. Evo ti, na primjer, mislim, pivo tad u ovom, na primjer, kafiću da smo mi bili, tipa 10 €. Da, sećam se, pizza bila 50, to neću zaboraviti, cela pizza 50 € tada. Bile. Šišanje je bilo 50 €. Šišao sam se sam. Da. Kad smo kod šišanja, naravno, pitanje frizure, brate. Sam si upobrati. Sam si se namestio, izvoli. Ne, ja sam Švajcarska je počela, izgubio sam opklad od druga jednog i kao ja da te ošišam i sad ćeš ćutiš i on te šiša, brate. I kad je ošišao, ostade tako, da li smo igrali neku utakmicu, da li se namestilo dobro nešto, i onda sam ostavio tako i gurao sam, boga mi, to je ona frizura, da. Gurao sam, pa ne znam, par godina tako. Možda u Francusku dok sam otišao, da, do Francuske. Kako si promenio? I u Francuskoj isto, čoveče. Kako sam promenio, otkud znam, da sam se malo ozbiljio. Kad sam otišao za Japan, sam se, šta tako da odem tamo, oni bre ljudi kultura, brate, to je, znaš, da se pojavim ko Tarzan, znaš, rekao, ajde, šišaj se na ćelama, znaš. I onda jednom trenutku sam tamo kad sam bio, pa onda, kao puštam kosu, pa neću da puštam kosu, pa iznerviram se nešto, lupam i ošišam se sam. Šta je sve brat radio da ne plati frizuru, nigde ne išao? Ne, nije baš tako. Ne, to je bilo za Norvešku, sam ti pričao. A ovo je bilo, bio sam kod Japanca, kao zna engleski, znaš, vodi me ovaj drugar i ja njemu kao objašnjavam, brate, ja bi ovako, ti ovde, ovde, on kao meni, daj job, znaš, kao, okej. Matori me šiša kako noć. Ja dođem kući, vrate, mašinu 0. Završi. Tako 3 puta i četvrti puta. Ne, ali i onda sam, da li supruga nešto kao, ja kao puštam kosu, ona kao, da. Pa rekao, rešio sam. Kao ona, nema šanse, znaš. Rekao, rešio sam, sad sam čvrsto rešio, ću da puštam kosu, znaš, kao dužu kosu, kao, nema šanse, smem da se kladim s tobom, u šta hoćeš, kao u novac smem da se kladim s tobom. Rekao, dobro, koliko? Kaže ona, nebitno, toliko, znaš. Koliko? Kao da se ne šišam, kaže ona, godinu dana. Rekao, čekaj, sa strane može nešto, kaže ona, može. Rekao. Komenzi bitere, kao može. Ma nego šta. Pa vidiš da može sa strane, to je deal bio. Zato sam i puštao. Sad se ne više. I uzo pare od žene. Koje naravno nisam još dobio. Molim vas, daj, ošišat će se znam. Apeluj, brate. U jednom momentu si se pominjao i kao moguće pojačanje Partizana. Da li to bila novinarska patka ili nešto drugo? Ne, to je... Prvi put je to bilo koje godine? 2016. Kad je... 16 ili 17, tako da? Tako nešto. Ne. Čak bio sam tu, sve sam se bio dogovorio i međutim nije htio trener da me pusti Rekao mi je, sine, ako budeš dobar kod mene igraćeš, jer se promenio trener u tom trenutku. Ja sam dolazio iz neke povrede, imao sam povredu neku, ovo je ozbiljniju i onda kaže, ja te ne znam, ali ukoliko budeš bio dobar, kod mene igraćeš, koliko ne, kao to je bilo leto, ja ću te za zimu ću te pustiti bukvalno da ideš za džabe, eto. Pa dobro, fer i pošteno s njegove strane. Da. Kaže, o tebi sam čuo sve najbolje, kao, znaš, na tebi je sve. I odmah posle mjesec dana sam potpisao tamo novi ugovor. Pa dobro, fino si prošao. Da, lepo, stvarno, lepa iskustva, prelepa iskustva, stvarno.
Pitanje našeg prijatelja i tvog kolege fudbalskog Kuzmića. Kaže, kako je bilo protiv Brage juriti Portugalce? Joj, Razeru. Znači, ne možeš da ih stigneš, brate. Ne. Da, ja sam inače poznat kao ekstremno brz igrač, razumiješ, znaš, ali nisam mogao da ih... Šalim se, ne, ljudi toliko su bili uigrani, toliko su bili dobri u tom trenutku da ti bukvalno ne možeš da im priđeš, da vidiš loptu, Ni da ga kamoli udariš. ni da ga udariš džukački, ono što se kaže, znaš, narodski što bi se reklo. Ne možeš. Tako da je lepo iskustvo, stvarno, da te neko tako oduči od fudbala. Da vidiš nešto novo. Šalim se, ali jeste, stvarno je bilo, oni su tad bili baš u piku, onako, a kod nas je dosta promenila se ekipa, dosta bitni igrači su otišli, došli su neki drugi, onda je trebalo vreme da se sve to sklopi. Ali, eto, lepo iskustvo. Da li znaš ko je Srbin sa kojim si odigrao najviše utakmica u ekipi? Od početka karijere do danas s kim si najviše utakmica odigrao? Ako ti ne znaš, Šole zna opušteno. Čekaj, Srbin s kojim sam najviše utakmica odigrao. Generalno fudbalač, ne mora ni Srbin, ali sa njim si najviše puta delio teren. Od početka karijere do danas. Brate, to je zanimljiva činjenica. Čekaj, s kim sam igrao u 2-3 kluba. To je... Mislim, podaci su sa interneta, u internetu laže Da. Transfer Market kaže Saša Stamenković, 50 utakmica. Sa Saletom? Kaže 50. Moguće. Kako izgleda druženje sa Saletom? Inače, treba da nam dođe u goste. Da, brate. On ti je pun priča, brate. Nemanjka ni tebi. On je, brate, jedna pojava zanimljiva. Šalim se. Ma da je, on je lud 300 na sat. On je stvarno, on čini sve ljude oko sebe onako, on kad uđe sad, on ti nekako uneseti sunce u prostoriju, znaš, onako. Tako da je zanimljiv jedan tip i eto, sedim pored njega na moju veliku žalost, tako da samo smišlja. U slačionicu, samo smišlja neke gluposti. Ko je poslednja? Pukne njegova, na primjer, on je, pošto je sad prasac, pukne njegova, ona, kako se zove, stolica gde sedi. Da. I sad ima ono, sečete, brate, znaš kako je plastična na stolica u slačionici. I ti sedneš, ono te malo iseče. I ja mu se smejao, razumeš, i sutradan, brate. Ja dolazim u slačionicu i ne gledam, i sedam, brate. I sad ne gledam, Čukela zamenio, brate. Znaš, tako da, ne, s njim je stvarno. A druženje... Živeli smo u istoj zgradi, brate, jedno vreme. On na 3. ja na 4. spratu. Da je, ozbiljna lajsna, brate. Ozbiljna lajsna. Zanimljivo. Jel peva? A? Jel peva nekad? Zapeva na proslavi? Ne, ali tera Silviju da peva stalno. Nema mira, brate. Mora Silvija. Gledam ona na šizi, brate. Šizi. Kad treba, ali... Ne, ja ih mnogo volim. Oni su mi stvarno sjajni. Rekao nam je, Dojki se dopisivo s njim, tako da še. Kad se završi sezona dolazi? Jel rekao? Da, Jeste. obeće. Ma doći sigurno. Nemaš da ima za njega. A reci mi, u Japanu si delio teren sa Kugom, to je iskočenicu sa Kugom i Jeirom. Jeste, družili smo se dosta. Da, živjeli smo u istom kvartu, tu relativno blizu. Ma da, super da sam. Super, strašan igrač. Tamo su ga voleli, baš su ga voleli. Znaš. Pa dobro i ovdje u Zvezdi. Jeste. Ti pričao da može da iz Beograda, šta mu je bilo najčudnije? Ne, nismo puno se dohvatili, nismo puno, pričali smo generalno, ali sad neke detalje nismo zalazili. Ali je tamo davao golove, ludilo nešto, iz mrtvog ugla, neka spoljna, nešto tako, ludilo. Japanci u transu. Da, stvarno baš su ga u klubu voleli. Baš je lep utisak ostavio. Kako izgleda proslava titula u Japanu, brate? Znamo ovdje, trubači, ovo, kako tamo, rukujete se svako svoj, to je znakovnic. Da, to je stvarno. Ma da. Čak, malo imaš, imaš posle kao dolaze ti ovi kao članovi kluba, uprave, bla, sve to. Tu neka večera sa njima, slikanje neko, razmena vizit karti i to je to.
Pa da. Pa šta si ti očekivao? Nacija, brate... Jel vas teraju da čistite posle utakmice, ono, slučionice? Ne, ali u svaki igrač ima tu svest. Da, znam, ispred spominjem sebe. zbog prošlog mundijala, ono, Da, kad jeste, su... jeste. Ne, svaki igrač ima tu svest da tu oko sebe da uzme, da počisti, da ubaci ovamo. I plus na kraju još ovi momci što pomažu, oni... Tako imaju bar oni osjećaj da časte za titulu, brate. šta? Premijica neka, ne. Jeste, ma ne. To da. Da. Ne, mislim premijica, ne častete oni, nego imaš ugovor, Ugovor, da. šta ima. A nema ništa van ugovora. Nema tamo dinar više, brate. Ispod stola, nema. nema. Da li si Japancu, brate, daš nešto ispod stola, brate? Ne on tebi, nego ti njemu. Pa Koji mislim bi bi to to prijavio šokirao? policiji. Ti to. Da, to sigurno. Znaš kad Ma smo... ima to svuda, brate. Mislim Ja da nema. mislim da u Japanu... Ne znam, nisam bio na... Pa viš da tamo, ono, mašinovođa se ubije kad zakasni, znaš onu Pa mi prikaz, ne koliko bismo imali istinita. mašinovođu. Kad zakasni, ono, 2 minuta, vozi kasnije 2 minuta, šef stanice se ubije. Da. Od, ono, Znam. Ne, kažem ti, Odgovornost. nacija, ma, izuzetno, ali, znaš šta, iz priče sa nekim, da oni sami sebi nabacuju veliki pritisak na leđa, znaš, ono. Pogotovo, mislim, ne svi, naravno, Da. to je velika nacija, razumeš, i tu stvarno imaš raznih profila ljudi, kao i svuda, ali oni imaju, na primjer, gde su oni loši je to improvizacija. Improvizacija, da. Zato što je sve kalp, radiš po kalpu. Tako je. Improvizacija je tu gde su oni, gde su, na primjer, isto Savršen čovjek je mešavina Japanci i Srbina. To mi je rekao i ovaj drugar. Japanac. Kaže, mi Japanci smo ono, kaže, znate, ali kaže, a vi Srbi, kaže, vi ste ovo. Kaže, znaš, kad bi bilo nešto između, znaš, ono. Pričao nam Dule Petković kad je igrao u Japanu, baš ovdje kad je bio ispričao tu priču, kaže da je uspio da nađe noćni klub i kaže zamisli da žiga Srbini. Ne, pa dobro ima tamo u Tokiju, ima u Tokiju, da, ima u Tokiju, ima jedan deo gde su, sad već ima dosta, znaš, A čekaj, brate, reci mi, uvijek kad gledam one na TV-u, Instagramu, nije ni bitno, no uvijek vidim ono da spavaju onim malim prostoricama, to stvarno tako ili je to za sirotinju male prostorije, a ti dobiješ ono normalno stan, širok, veliki. Ne, nemaš ti velikih, sad, mislim, ne, imaš ti sve. Ali je sve u 50 U Tokiju kvadrata. možeš da jedeš od $10 do $10.000 i više, razumeš, kako hoćeš. Znači možeš da Kako sa biraš, nekom da. normalnom cifrom ti Tako možeš je. da živiš. Tako je, znaš, ti možeš sve. Jeftinije od Norveške ili skuplje? Zavisi gde, na primjer, Tokio ti je, ono, skup. Na primjer, Tokushima je isto skup, ali ne toliko, da kažeš, sad, znaš, ono. Znači ima razlike po Da, regionima isto. ima razlike svuda, kao, znaš. Recimo, Beograd kada i Mišo, ti će Šabac. mi kaže da je Vranje u Japanu, brate. Tokushima, brate. Ne, nije Tokushima, nije. Vranje u Japanu. Pa ne znam koji je japanski grad, onako. Koji japanski grad da je... možda ovi što su bili stravljeni sa zemljom. Znaš ti kakvi su to, brate, gradovi? Znam sad, ali... Kakvi su to sad gradovi? To je Hirošima, znaš ti koliko zelenilo? Znaš ti koliko zelenilo? Bio sam baš Misliš na biljke ili na ljude? na prirodu, brate. To je neverovatno. Zamisliti grad koji je bukvalno pre koliko? 30-40 godina ono izgrađen. Znači, to je sve relativno sve novo. To je sve malo djel. Hirošima je prelep grad, na primjer. Svi su Tokio. Tokio morate da idete ako imate priliku za noć veštica. Tu je... Što tad je ludiš? Misliš da tad možemo da nađemo ribe, šta? To. Da nas ne vide. Klopit ćemo se. Svi su maskirani, brate. Kad bi se maskiramo maskirao... debelog. A čekaj, šta je tad? Ne, svi su maskirani i svi su, ono, neka energija ludačka, stvarno u Tokiju. Baš sam ja bio na Shibuji, na onom prelazu, na raskrsnici, onoj, kad je Halloween bio, pa smo bili tu, relativno blizu smo išli vodili me neki drugari tu iz Yokohame, naši baš, vodili me na neku žurku. I baš je, nikako gleda, upoznaću te i s njima kad budeš upoznaću. Čekaj, kako si našao vaše ljude tamo? Zavljensku području. Ima, brate, ima naših svuda, brate, Ne, verujem, ali Kakve si su neko žurke u preporučio Japanu? ili si ono bio u fazonu naleteo slučajno? Jeste.
preko nekih prijatelja koji su imali neke već veze ranije, ovaj drugar ti je tu i oko Hanvi, znaš, on tu radi tamo vamo i onda preko njega upoznaš ovog, onog tamo vamo i... Eto kako Toyota stiže u Šapcu. Da. Prva ruka, vrati. Kakve su žurke u Japanu, kažeš ti nama? Pa, na primjer, što sa igračima kad smo išli, više su ono, kao karaoke, znaš, soba ovako, vrate, i oni organizuju karaoke, tu alkohola koliko hoćeš i zatvorenog tipa, nema ono sa strane. Nema sa strane, to je tako bilo. Visoko pevno. Ne, više sam mislio na ovo ne kad si može išao s našim ljudima. No, to je ko žurka koji kod nas. Dobar provod. Dobro. Ne, Tokio moraš da... Da, kažu da je onako baš... Pa pokušavam da izvučem iz tebe još nešto. Posle emisije. A ćemo se vratiti na fudbalska pitanja. Meni je ovo drugi dnevnik RTS-a, evo te. A vrati se na fudbal, kolega. Alan Kazanova, kapitanska traka i našao sam najviše golova kod njega si dao. Kazanova, da. E pa on mi, na primjer, on mi nije dozvolio da dođem u Partizan. On je tad došao i sve i šta da kažem za čoveka koji me toliko naučio, toliko dao i nema šta, jedan gospodin veliki, fudbalski smo igrali bukvalno, tačno se znalo ko šta, kako, imali smo i dobru ekipu, tako da, da, jedan stvarno, koji, kako bi on posle rekao, on je dosta voleo naš igrač, naš mentalitet kod igrača i on je, na primjer, i Pavla Ninkova i Duleta Veškovca, sve je on da. Eto, neko da se i voli. Da, vi ste te sezone završili na kraju koji još? Četvrti, brate, ali bukvalno bili smo drugi do 87. minuta, onda su neki tamo dali gol, pali smo na treće mesto i u 97. minutu, nikad neću zaboraviti, u 97. minutu Amijen, oni daju gol nešto i mi padnemo s trećeg na četvrto, brate, i to je bilo strašno. To je bilo strašno. Znači, ulaziš direktno, ideš u baraž i ispadaš u 5 minuta, brate, 10. Neverovatno. Da. To je fudbal. Da. Recimo Milans, Nenad Kovačević, pokojni Deki Milovanović, Anto Drobnjak, lepa sredina za naše ljude, rekao bih. Jest, stvarno lepa sredina. Bio je i Veselinović. Da, i on je bio i... Da, izuzetno lepa. Kako izgleda život? Kako porediš, nije hladno kao vamo u Norveškoj. Pa ne, ali relativno je, nije baš takva klima, ali je slično, dosta je, da, to je sever gore i tu, znaš, da, sunca relativno retko, leti onako, ali dosta kiše, dosta oblačno, sivo, razumiješ, sve to. Lanska ogradja je tipa, Dortmund, gdje su bili rudnici i onda su rudnici zatvoreni i ostao je klub koji je tu religija, stvarno. Kako navijači reaguju na tebe koji nisi prvi Srbi, nego si, evo, da lupćemo 4., 5., 6. koji već... Isto sjajno, i nisam, to je, jednostavno su... Gledajte malo utakmice njihove, vidite cela tribina. Da, to je neverovatno. Svaki put kad izlaziš iz tunela, ti udaraš na tu tribinu i gledaš direktno. Ja se danas naježim se kad se setim. Verujem da će se vratiti tamo bar turistički. Pa vratit ću se sigurno. Ako ne i poslovno. Da, ako bude me fudbal zanimao posle, vjerojatno ću možda otići i gore da vidim kako to ljudi rade danas, kako to funkcioniše sve, kako mada se garnitura ljudi promenila od tih što sam ja bio tamo. Nije kao kod nas večiti predsjednik, trener, ne? Dobro, kod nas se treneri menjaju. Da, garnitura ljudi se promenila. Taj stari predsjednik koji je bio tu dugo, koji je, otac njegov je bio pre njega, da, i on sve, on je nasledio to i onda je prodato u nekom konzorciju, mislim, ne znam odakle, da li Luksemburg ili nešto tako. Iako se ta garnitura ljudi promenila, ali ono što kaže, zvaću, valjda će se setiti. Ako me se sete. Ako se sete, da. Šalim se, ali verovatno ću ako Bog da otići gore, ako me to sve bude zanimalo, da vidim kako funkcionišu stvarno ti klubovi sad već na ozbiljnom nivou
Oni izuzetno dobru školu imaju, rad sa decom im je ono, ja se sjećam kad sam se povredio baš to, da sam tražio da igram sa drugim timom, da sam išao da tražio da igram utakmice sa njima. To su svi ovi momci, dosta njih sad igra tamo, igra u Premier Ligi, tamo. I stvarno su ono, ne. A reci mi Antoine Kambure, druženje sa njim. Da, on je bio. On me doveo. Pa da, on je bio lagan. On je skroz lagan bio. On je voli golf. Posle treninga u auto, piči na golf. Tako da, on je bio baš lagan, onak. Ti pričao druženje sa Kežmanom u PSG-u. Nije mi pričao. Kažu da je bilo veselo. Sa njim, a? Rat je bio, znači neki. Pa nije se baš naigrao, čini mi se Mateo kod njega, ako sam dobro vidio. Da, Kambure, onako, ne znam, zanimljiv da sam, onako, ali nisam s njim toliko bio koliko sa Kazanovom, da. Kad ja sam bio i povređen 2 mjeseca, bukvalno sam radio sa strane, nosio onu kragnu, sve, znači nisam se pojavljivao tamo. I onda kad sam se vratio, onda sam i tražio da igram za drugi tim i sve. Ne ih iznenadilo to da, mislim, nema baš mnogo ljudi koji bi tražili da igraju za B tim da bi vratili u formu. Jeste, baš ih iznenadilo, da. Ali meni je to značilo, ne mogu ti opisati. Odeš u 4. liga, na primjer. To je, ko nauči tamo da igra, taj može svuda da igra. To je stvarno... To je ono U meso i to je od... Znaš, kad driblate čovjek, ti vidiš da ni on ne zna gde će. Znaš, i sad ti tu treba a on brz, jak. Da nije alkoholičar vrhunski špica. Da, sve, brate, sve mu Bog dao, što se kaže. I sad ti vidiš da ni on ne zna gde će, znaš, pogađa ga lopta, brate. Tehnički, ajde, nije sad možda toliko, brate, ali on ide, brate, da te pojede, znaš. To su obično oni igrači iz Afrike, znaš. Da, sad sam to kada ti pitam. Da, znači, bilo je zanimljivo, bilo je par utakmica baš zanimljivih. Tako da, kažem ti, to meni je dosta značilo. I to je možda jedna od stvari, posle što je Kazanova, što je tražio da ostane, ili je video da to verovatno taj neki mentalitet, što se njemu svidao posle. Proveslali smo te, brate, u ovih sat vremena. Da. Kroz celu planetu, kakva ti je bila karijera danas, nešto mirnijim životom, ali fudbalski dalje turbulentnim u Srbiji. Kako je u Srbiji? Živiš u Čačku, igraš u Lučanima. Tako je. Pa, fino. Šta ti kažem? Plaćaju, redom. Sve pare šaljem tašti u Vranje. Šta da ti kažem, brate? Srbija je, eto, ima talenata, ima svega, ali mislim da malo zaostajemo u nekim drugim stvarima. Ajde, sad infrastruktura se isto digla, kažemo, ti tereni, stadioni, sve to, ali možda neki malo, ne znam, možda ozbiljniji rad malo, to je neko moje mišljenje, onako bi trebalo da, iako sam imao sreću da i ovdje radim sa dobrim trenerima, eto. Opet mislim da generalno bi trebalo možda malo da se ulaže malo i u edukaciju i da čak i to da se pošalju možda savez da pošalje trenere neke koji su perspektivni nešto, gde želiš, šta želiš, da ode u te neke možda evropske najbolje škole pa da se vidi kako tamo i da možda da implementiraš nešto, možda ne možeš sve, ali možda nešto malo što bi mogao da i da edukuješ ljudi i da implementiraš u neki sistem ovde. Mislim da je, po meni je možda falinka to što nema neki sistem i rada i sa decom i sa nama možda. A što se tiče samog fudbala, kako ti se on čini? Ovako, kvalitet ligi u kojoj igraš i to? U odnosu, da kažemo, na onaj početak, eto, možemo i tako da, kad ti si otišao kao klinac. To pa znaš ti kad sam ja počeo u razredu, 40 godina. Ufam, brate. Ne sjećam se. Ja sećam kada je hrišćanstvo dolazilo u naše kraje. Ne, ali stvarno, nekako mi se čini da je kvalitet opao, brate. Stvarno, u odnosu na tad? U ono vreme da je bilo stvarno igrača i da je bilo
Da je tad bilo fudbal, bolji vodi. kvalitet, da. Da, tako ja, moje neko Da, mišljenje. to je Možda je pogrešno, možda nije, ali to je neki moj osjećaj, eto, što bih ja rekao. Ali, da, mi smo generalno talentovana nacija, imaš ti dobrih igrača i dobre dece sad, ali nekako u nekim, sistemima, mada ni ljudima ni dato vreme da uspostave neki sistem kod nas. Pa mi promenimo najviše trenera. Pa Da, mi odmah menjamo. 2-3 neka loša rezultata, odmah ćao, dolazi drugi i Pa kad onaj tuži mi vratimo ovog prethodnog. Da, ima i toga. Pa je, da. Mislim, ima svega kod Partizana. nas. Ima svega. A reci mi, Mlado se bori za opstanak, mi ovu emisiju snimamo, nadam se da... Emitovat će se nakon toga, ja mislim. Da, ja mislim, ali da kažemo da ako Mladost ostane u ligi, gde Neško vodi? Deneško vodi? Da. Na klopu. Ne, organizuje on to u Lučanima. Organizuje u Lučanima, to je... Jer se zna mesto. Ma, verovatno. To će biti, ajde, možda pogrešim, hotel ili bazen, prase ili jagnje, muzika. Silvija peva, to ne može. Ne vjerujem da će Silvija pevati. Tako da, bit će muzika, bend, trubači. Ko se prvi hvata za mikrofon u ekipi? Pa jedini koga sam ja video da peva je Žare Udovičić. Žare Udovičić je takav bojem, on što voli kafanu i ovo, ja to nisam vidio. Ti vidiš ljubav čoveku u očima, da je to neverovatno. Da, on je prvi. On je s mikro, on kod je rođen. To neki moj Oreščanin strašno peva. I svira gitaru i on sve, da. Čekaj bre, ti si probao da sviraš gitaru? Jesam sad, išao sam i na časove, ali sad sam nešto utanjio, od nove godine nisam bio, ali morat ću da se vratim časove. Kako ćeš ti naći posao? Muzičari jedini bolje zarađuju. Da mlatim. Mogu samo neke tambure, nešto bubnjeve da mlatim i to, ali... Da daješ ritam. Da, to, ali ovako, za gitaru još nemam. Ovi me zovu, ajde kao ponesi, znaš, Silvija me pali tu, kao, ajde ti, kao, znaš, ti si dobar, ti možeš ti to. Neko vreže. Kad nemaš šanse. I onda, znaš, kada joj šaljem video. On i Silvija. Znaš, kada joj šaljem video, neku pesmu sam, na primjer, probao da skinem ili nešto, šaljem video, znaš, stavim samo da može jednom da vidi, znaš. Da ne sakruva, a? Da, stilu, treba dođe do ovog kretena, brate, da me iskrivi u slačionici, brate. Stilu. Tako da, samo jedno. Da, i ona me pali tu najviše, ona mi daje gas tu najviše. To dobro. Volim za svoju dušu. Ništa, ako Bog da bude ta proslava, pa da nam pošalješ tu nestajuću poruku, da vidimo tu jačinu slavlja u Lukšanima. Na drugom telefonu. Bukvalno. Ne, nisam manijak, zaista. Daće Bog da se ostane. Ali stvarno je, kao što sam rekao sam vam malo pre, to je stvarno jedna skupina ljudi, pričam kao tim, to je stvarno jedna strašna skupina ljudi. Čak mogu reći da nikad nisam bio u ekipi koja je takva, sa takvim momcima, kao prvo karakterno, drugo, znači, nikad nisam bio u ekipi da ne možeš za jednog čovjeka da kažeš možda ovaj malo nije fin, da kažemo, ne. Svi su tu stvarno. Jedna izuzetna grupa ljudi i tu Neško stvarno radi strašan posao. Što se tiče tih stvari, da izabere dobrog igrača, da izabere dobar profil, karakterno čoveka da uklopi u ekipu stvari. Znači da pogodi sa klincima, i ovaj mali, kako već sad prezime stavljaju mozak, Ćirić, ovo je dobar igrač. Da. Sad baš igra, on nosi sad stvarno. Jel ima čitao sam intervju od mog Turčina iz Real Madrida, gde on, kad je došao Real, svakom se obraćao sa abi, brate, jer je to kao vrhunski vid poštovanja kod Turčina kad se obrati starijem. A jel ima to kod klinaca ovde? Imaju ono poštovanje prema vama? Vi ste vidjeli jedna banda iskusnih igrača, da kažem. Tako je. Ma imaju. Ma to su sve dobra deca. Nečija životna priča je možda malo ovakva, malo onakva, ali sve su to u globalu dobra deca. I samo treba da se radi s njima i da se usmeravaju u nekom pravcu, profesionalno, šta sve kako treba. Lako je danas zalutati, brate, lako je danas u svemu zalutati sa ovim telefonima, sa ovim svetovima.
nerealnim, razumeš, ovim Instagramima i zezanjima, znaš. Tako da lako se zaluta. Da ne pričamo na neke teže stvari, ne daj Bože. Ali, znaš, moraš da, mnoga deca su tu od svojih 14, 15, 16 godina sami, razumeš, znaš. I šta ti u Lučanima, nema šta da radiš, razumeš. Tako da razumemo decu koje se opijaju u Lučanima. Ne, hoću da kažem da treba samo, treba da se usmeravaju lepo, u sport. Da, u sport i da se, da im se ne da puno slobodnog vremena. Pa je. Trening. Što manje TikToka, što više Luča. Gosti Naško čuli ste, znači 3 treninga traži. I 2 praseta, možete ovde slobodno. A to mi dolazimo na proslavu. Da, što nas budete pozvali. Mi očekujemo. Evo, približavamo se kraju, možda samo za kraj biće aktualno svetsko prvenstvo, gde vidiš Francuze, gde vidiš Japancu i generalno. Ja mislim da će Japanci nastaviti, brate, da će biti opet iznenađenje, onako. Ajde, ne mogu biti iznenađenje jer su već iznenadili, ali mislim da će nastaviti u tom nekom maniru, da će biti možda čak i ostavit će bolji utisak nego što su onda ostavili. Jer stvarno... Što nije lako, jer su prošli put baš ostavili dobro. Ali to je bilo iznenađenje. A sad već svi znaju da oni nisu ipak i da se radi to već kako se radi. Šta mi je, evo za Japan, što mi je bilo fascinantno, ajde fudbalski se vraćam bez veze. Leva, desna noga. Svi imaju. Nema kod njih jača. Svi imaju leva, desna noga. Svi. Deca, znači od malih nogu, gledao sam treninge, sve. Leva, desna noga, svi radi. Ovaj vodi loptu, dešnjak igra levog beka, vodi loptu desnom, pa je sljedeću vodi levom, pa unutra dribla levom, pa ista kao da nema razlike, brate. Koja ti je jača, čovječ? Desna, znaš. Da vidim samo koja kvota Japan osvaja. Ne, dobro, ne verujem da će, stvari, opet. Znaš što je zanimljivo, imaju dvojicu ili trojicu tamnoputih momaka, ali to nije uvezano, oni svi imaju poreklo, Zion, Suzuki iz Parme, ova dvojica isto svi oni, ili je majka ili otac. Neko je Japanac. Da, neko je Japanac, znači nije bilo ono, evo ti lova, ko je Emirati i ostali, evo ti lova, nego... Ne. Verovatno je to možda, ima veze sa tradicijom, verovatno, ni oni neće tim, oni hoće njihovo, naravno, ako je jedan otac, ako je jedan roditelj iz Japana, onda to naravno sve. A Francuzi, kako njih vidiš? Pa oni su vele sile. Misliš da mogu da osvoje? Generalno, svi gosti su se volili Francuza, Španaca i ne znam neko rekao Argentina. Francuzi, Španci, meni su oni... To bi bilo baš dobro finale. Ti gledaš Francuze ko krila, ono baš, šta je, Španci isto, 3-4 ekipe podjednako dobro, ne znam. Meni su oni stvarno favoriti. Francuzi? Pa i oni Španci. To dvoje bih onako izdvojio, baš poznajući i mentalitet i naravno sisteme rad. Misliš da će Dešan imati još poseban motiv poslednje svetsko, jedan od trojice ljudi koji su ga osvajali kao igrač i kao trener? Možda bi mu bio poseban motiv, završavam priču i... Pa mislim da je to mentalni sklop, da su to pobednici. Kako izgledaju Francuzi, izvini, su oni napaljeni, kao svetski smo prvaci, mi se ne bismo treznili do verovatno smaka sveta, ali kako oni, ono, kao, kad si igrao tamo, ili imaju te osjećaje malo napaljenosti, ok, u Parizu sam vidio su napaljeni samo time što su Francuzi, ali... Da, pa ne, nisam imao to, da, kod njih je to... Neki tamo osvojili. Ma da, ne, bilo je slavlje kad su osvojili. Ne, znam to, ali brzo prođe, nije ono kao... Koji sve, brate, sve prolazi, ok, danas ćemo da se radujemo, verovatno je taj mentalitet i kod igrača, ok, danas ćemo da se radujemo, sutra već razmišljaju, osvajaju, šta je sledeće, evropsko ili olimpijske igre ili nešto, razumiješ? Penzioni su ih se bukvalno sve. Ja ga povuci se kad si na vrhuncu. Još kod nas ima nacionalna penzija. Da. To bi ti trebalo, da. Ne, ali stvarno su, ono, ti na tom nivou, oni su pobednici, brate. Ne znam, ja sam baš mislio da su oni lože onako i da su arogantni što se toga tiče, onako prepotentni nadmeni kao mi pa svi drugi. Ja sam to... Englezija su takvi, ali oni nikako, hvala Bogu, da osvoje. Da. Ali oni se baš mrze, ne vole se. Drugačije iskustvo naše u Londonu, na primjer, nikad ljubazni ljude nisam sreo. Policija, prolaznik na ulici i tako dalje. A u Francuskoj kad sam živeo... A gde si živeo? U Parizu, 93.
sa svom braćom Arapima i Crncima. A to sam Jel kao se ti smelo kažem. da se Najdivnijim prođe? ljudima. Jel smelo da se prođe uveče? Ono? Ne, rekli su mi kao posle 9 ne možeš da ideš, kao nemoj da izlaziš. Međutim, brat je ogladno i istekao divna prijateljstva sa tim istim ljudima. Pogledao sam njima, otimo tašne tamo i tako. Aj, sad sam se družio sa njima. Zato mu je zabranjen ulazak u Evropsku uniju. Nije, nema sad. Kao pa kako će čovjek u Lozanu, vrat? Teško. Kako Da, dobro? Bulgar. A, ne. Iseći ćemo Ne, ovo, da, pa- Da, slušaj, ali Švajcarci nisu Evropska unija. Nisu, brate, ali imaju Schengen. Tako i je. oni. Aj, muka, brate. Ma šta? Tražim ti, brate. Ne, čuli ste, zvali smo malo pre sad je gospođa, dajiće se neko. Ponovo. Imam jedan, brate, mali poklon za tebe od Sve naše manje i kuće manje. Sokera i od Šuleta i mene. Hvala ti puno što si bio deo ove naše male, a sve veće priče i nadam se da ćemo imati prilike se družimo ponovo. Eto, meni je bilo zadovoljstvo, uživao sam stvarno, pitanja onako ne tipična, ali prelepo, brate. Tako, Hvala. zato se izvemo. Hvala, Hvala. Ništa, ja ću vas za kraj pozvati samo da budete humani, da date krv, Zavod za institut za transfuziju krvi svaki dan od, čini mi se, 8 do 19. Budite humani i spasite nekom život. A ja ću pozvati potencijalne starije dame iz Lugana da me spasu ovog čoveka. Hvala vam. Iz keca Mića.